Ako ćemo tako, Marko, onda ono što Mića ne prihvata. On je na sve ovdje, znaš, kak je uvreda je Lady rekao za onda za Zolu, za odlazak do drveta i zadatak? Kurvo! Slađa bitna. Vređao je, a onda jasno u odnosima dvoje ljudi štiti Milnu, štiti Aneli, štiti i svaki put proziva muškarce, ti ne braniš svoju devu. Ali Slađa nije bila u ljubavi, ili nije bilo u ljubavi, nego je zbog zadatka to radila. Pre samo 10 dana. I pričala, znaš. Ništa nije ni uradila. A on im je rekao svima da su kurve raspale i da bi se jedno... Dobro, muvala se sa ovo, sad muvala se sa zauzetim. A u braku je Slađa. A Zola bio s minima. A mi smo... Da, mi smo odnosno, otpustiš da kažeš, brate. Oni njemu pričali pre 10 dana. Jasno kao dana. Samo mora da pusti da pričaju ljudi. Ja njemu kažem, ja razmišljam kao žensko. Mića razmišlja kao muško. Ali ja sada da ustanem, da ostane nedorečena ona. On, ja, da skačem na svako izlaganje nečije, da nikog ne vređa nikoga. I da napušam šta smo dobili. Ajde, šta smo dobili? Ona ćuti, ne kaže, ja ćutim. Da ti treba da ustaneš i da kažeš ono što si rekao na zidiću. U tom smislu da odbraniš. Ne, ne mislim da je ušla sa mnom u odnos zbog pesme. Ali ne treba ona da kaže kad ja to znam i rekao sam... Da, već, ša, čekaj, Mirna, minut. Za pesmu da si ušla, kad si jednom... Mirna, Mirna, mi ovdje se sprdamo. Kad si ti neka jednom pare, ne znam šta, kad sam pukao, brate. Nemoj da lupaš, šta, već da kažeš ono smo i meni rekao na zidiću. Ja nikad nisam rekao karijera, pare, nikad u životu. Rekao si reality, foliranje, igrati igru sa mnom. Reality sam rekao, nisam rekao pare, karijera. Meni je sada rekao na zidiću. Karijera ovako i to si pričao. I Mića to zna i zato je to rekao. Na toj reči da te zamrze ljudi, a ja sam svaki put ja sam bio. Neće mene ljudi, nema brineš da zamrzeš. Meni da kažeš ono što si meni rekao. Šta, čekaj žena jednu stvar, nemoj da zaboraviš. Brani mene, ti! Da je dečko rekao, Stanislav, i ona to nije demantovala, da je ponudio u firmi da radi, u teretani, da je shvatio na kraju da je najbitnija isključivo karijera, to se slažem, pevanju, to nema veze s ovim što je meni sada rekao na zidiću. Pa onda mi možemo kažemo ne, šta je meni rekao ovako, ja verujem da ona mene voli kad sam ga pitala, već mislim da negde ostavlja neki prostor da se možda pokajala i želim da njenim odgovorima čujem da li je to a tako ili nije? A mi ćemo tek da, ali ja ti kažem šta mi gledamo, pusti ti što poznaješ, šta i što razmišljaš na taj način. Ja ne, razmišljam ja šta nakon priča. Ovoga što je Stanislav rekao, otkud baš ša, recimo. Ša je muzičar, nije plesač jebot. Dobro, a on je to jasno svako rekao. Svako ima naravno prava to da misli. Kažem. Kao što je i Miljana dala izlaganje, ti svako ima prava. A to ti kažem. On ne misli tako, jer sam ja njega pitala što on misli. I kaže da ga ne zanima mišljenje. Najvažnije što on misli, a najvažnije je ono što će ona da kaže. E, to je tačno. A ne da ustane i pa da kaže. Pa to je ono što sam ja rekla. Sačekajte da čujem šta će on reći. Tačno. Pa možda donesem zaključak. Njega i zanima i na tvoj komentar šta će ona da kaže. Zaključim nešto drugačije i promeni mišljenje. Daj ne zajebavaj, leti drone, leti helikopter, šta ti sad treba promeniš mišljenje? Pa ne, ne onda promeni mišljenje. Ne, nego ona, rekla u svoje ime. To je i on rekao, da. Da negde misli da ostavlja no, prostor. Nije, to je on rekao. A kad ne. Sam ga pitala, da li misliš da bi se ona sada pomirila sa njim? Odmah, ne, nikakve emocije. Pa naravno. Znači, kratko i jasno. Samim tim ostavlja prostora da ljudi komentiraju. A šta ja drugo kažem nego sam toga? To ti isto kažem. Znači, imaš emocije. Ne mi kucka. Kaže, ona kaže, ne, nemam, s tim se završila. A ne, je li moguće da ti to mene pitaš? I na kraj spada kada nije odgovorila na pitanje. I onda se ubacuju ljudi. Hoćeš da dođeš ovdje kod mene, Mijona? Nećeš sa mnom da sediš? Je li? Što ne dođeš kod mene? Gušim se u pušioni. Hajde ispred. Sam sam. Hajde ispred. Škaf, je li? Ja gucu sam. Ponesi slovo. Ne. Slova mi usta, brate, nervira. Au.